Lila Dragojević je i dalje nesigurna da li će Filip car nastaviti svoj odnos sa njom, kako su sinoć ponovo raskinuli. Međutim, njen plan je da i dalje ostane sa svojim dečkom, čak i ako se bude vratila u spavaću sobu. Sve sam naperfemisala, medu njegovim parfemom, nosim njegov duks, ali ne mogu da spavam, rekla je Dalila. A šta ćeš kada se vratiš u spavaću sobu? Upitala ju je MC Alex. Ne zanima me, ne idem iz ćoška, tu mi je sve. Da idem u onu smrdljivu ekipu tamo, neću. Nisam dobra sa tim ljudima da bih ih gledala. Živim svoj život, ne zanima me ništa. Mogu da pomognem Deno, ali nema tu više odnosa, ništa. A iako mi Filip kaže da neće da bude sa mnom, to ću da razumem i izguram. Ne mogu ja da nateram nekoga na silu da bude sa mnom, ako će svaki put da se nervira kada odgovorim na pitanje vezano za Dejana, čemu to vodi, govorila je Dragojevićka. Podsjetimo, car je protekle noći pobegao iza zadruge, a o njegovoj dalje sudbini produkcija se nije oglašavala.